Zdravo, Simonje. Da, ako ne pomogu, ništa, čekaj, čekaj. O, da, saj sviče sad, sad može. Ne možeš da biraš za koji klub će da navijaš, šta ti se dogodi? Kao što ne možeš da biraš zemlju u kojoj ćeš da se rodiš, ne možeš da biraš ni roditelje, ne možeš da biraš ni klub za koji ćeš da navijaš. Znači, kad bi deca mogla još u stomaku da biraju roditelje ili da, ono, ili da vide roditelje, kod koji će dođu, možda mnogi njih nikad se ne bi ni pojavili, ti bi izašli gde treba da izađu. A što se tiče kluba, to je jednostavno u nekom periodu ti se dopadne nešto, šta nemam pojma, znači tu nema biranja i nema prelaska iz kluba u klub. To samo, to je potpuno besmislica da neko novi, na primjer, prvo za jedan klub, pa posle za drugi, pa posle za treći. To je meni potpuno nepojamno. Ja na sport uopšte na navijanje gledam, čini mi se, za mene bar normalno, utoliko da, da kad Partizan igra sa nekim stranim klubom, ja ipak više onda Partizan dobije, znači ono, nisam zagriženi Zvezda, da mi je ono, najbitnije Partizan izgubi po svaku cenu, i, ali mislim, ono, Zvezda jeste moj klub i navijam za Zvezdu, ali ne na način na koji možda, kad kažeš navijač, mnogi pomisle na one najradikalnije elemente koji po meni postoje i treba da postoje i postoje u svakoj zemlji ako je veliko klub u pitanju. Ja sam jako tužan kad neko iz ljubavi prema klubu učini nešto što po meni ne odgovara, mislim, jednoj takvoj stvari, znači navijanju. Ja jesam navijač Crvene Zvezde na način na koji ja mislim da pravi. Dobar večer, samo još jedan od likova koji su pokušali da nekako pacifikuju tu stvar i složili ste se i ti Nešo i ti Vlado da je sada mržnja i prevazišla neke granice, da je velika. Dakle, večer, samo još jedan poznat lik u ovoj zemlji koji pokušava da nekako to smiri, da vrag ne odnese šalu. Studenti Policijske akademije, mislim da ima još jedno pitanje, izvolite. Da, teo sam samo da pitam, gospodin mi nije odgovorio na pitanje što se tiče onog kako bi on regulisao zakon, i teo bih da pitam zašto postoji tolika mržnja između vas kad smo mi jedan isti narod i, da kažem, i živom u istom krovom u istoj zemlji. A tolika mržnja postoji, da li je to, zbog čega je to nastalo tako? S ovim drugim se ne slažem. A s ovim prvim, što bi ja pravio zakon? Mislim, ima ljudi koji su plaćeni. A zakon je već završen, ali se čeka da se glasa skupština, da ti kažem. Dobro, da li možeš da objasniš što te pitao? O drugo? Da, zašto se toliko mrzite kad smo pripadnici istog naroda i živimo u istoj zemlji? Zavisi ko gleda, ko to kako gleda. Pa kako ti gledaš? Pa ja gledam drugačije, ne slažem se s njim. Ne slažem se da se toliko mrzite? Evo, pazi, daj mi minut i objasni zašto postoji tolika mržnja. Dobiješ. Evo, sad sam pre neki dan gledao ovaj film Jagoda u supermarketu. Dobro. I ispred supermarketa, ono 40 minuta od filma, razumeš, navijači Zvezde. Pa onaj film rane, navijači Zvezde. Pa davite prijatelje navijači Zvezde. Bulevar revolucije spomenu se navijači Zvezde. Ajde još neki film, mislim. Ma milijon film, ona voli Zvezdu, pa sad serija na ovoj vašoj televiziji. Mislim, pazi. I onda onaj klinac kaže, ma neću, izvinata, razumeš? To je sve kontraproduktivno. Ja da ti kažem, ja to sam ti malo preko, ništa ne pričao da napravo. Znači, sve treba ima duboke korene. I zašto? Ja ti kažem, znači koliko treba to, koliko ti moli... koliko će vode proteći, razumeš da to sve bude kako treba. Pa dobro, je to stvar kinematografije, eto kako neko ne napravi sliku nikom... Ma nije to stvar kinematografije, to je stvar umetnika koji su radili te filme. Oni znaju ko je ovu Srbiju izvukao, znači ko je bio taj zamajac. Iz čega? Iz Miloševićevog režima. Ko je bio zamajac navodno? Ko je prvi? Ostaviti klupske funkcionere, Ivicu Dačića, na primjer. Vlado, ti tvrdiš da su Delije izvukle Srbiju iz... Ne, ne, ali oni su bili... Ranja Slobodana Miloševića. Ne, nisu izvukli na takav način. Mi smo čak i apolitični. A hoću da vam kažem nešto drugo. Mi smo bili ta kapisla koja je pokazala narodu da se može pobuniti, da se može pevat, da se može ići, da se može boriti sa policijom. Dobro, u tom periodu. To vi crvite. I da vam kažem, i svi ti umetnici koje on sad pomenuo, koji su našli nas u nekakvom, ne znam, segmentu filma, to i radi te zahvalnosti, jer znaju ko smo, za razliku od njih što su pevali malte neke i Slovenina u takvom filmu. Ti su malo stariji ozbiljni, tako mislim. Samo ti novom starija. Relativno, tu smo slični godine. I svi mu se čuo za Dražu Marković, čuo se. Dobro. Ja mislim da od njega veće što smo zlikovce nema. A bio je upravi Crvene Zvezde. Sve sam ti rekao. Dobro. Da ne spominjam ove novije. Sve sam ti rekao. Ta ima krvi na rukama koliko hoćeš.
da se mi nešto razumemo. Uprave su uprave. Političari su 50 godina ulazili u upravu zato što su bili političari. Ali navijači su navijači. Čume je rekao pred utakmicu Jugoslavija Hrvatska, nama je Zeka rekao i pokazivao je na studiju B jugoslovenske rekvizite. Vama je bio predsjednik vlade, predsjednik fudbalskog kluba i ti mi sad pričaš o nekom Dragoslavu Markoviću koga je više i Bog zaboravio. Dajte reklame. Sad je jako bilo zanimljivo za vreme reklama. Kaži zanimljivo. Bilo je zanimljivo. A ja žurim u COVID. Samo polako, znamo do kraja. Kola čekaju. Još malo do kraja emisije. Pošaljite na opačke. Jeni grobar, jeste se vi odlučili da nešto pitate? Imaju oženje glavanje tamo. Ne, dobro, pripadnici policije imaju još pitanje, izvolite. Ja sam Ivan Divac i studijem 3. godine Politička akademija. Za nešto pitanje, ako može. Malo prije si rekao da si na zapadu da bi se obogatio posljednog privođenja. Jel misliš da si na zapadu da bi lako da uđeš na teren na utakmici? Pa pazi, na zapadu postoji zakon, tako, postoji zakon. Ja ako ću internet, to je moja stava, ću ići na teren. A ću da robijem zbog toga, a neću da me tuku. Pazi, pojenta u tome, jer u zakon ne piše dobio si 5 godina robije, ali može jednu noć maltretiranja, tako? Piše 5 godina robije, slažem se, 5 godina robije, ali bez tog maltretiranja fizičkog, ja sam za to. Znači, ja vezi, budu i 10 godina robije za svaki cijet na stadionu, ali bez fizičkog maltretiranja u stanici. Pa, jel misliš da nije maltretiranje onih nekoliko hiljada ljudi na istoku i zapadu što sjede i gledaju tebe kako trčiš po terenu? Gdje ste me ja vidjeti da trčim po terenu? Mislim, ti ili bilo ko ko uđe? Pa bilo ko, pitaj bilo ko, ja ne trčim po terenu. Pa dobro, da te gleda kako se trčiš na tribini, od bog toga dolazi do utakmice ili da gledaju... Ja se ne bijem na tribini. Nego? Pa nije mi ne tuče, ni policija ne tuče ljude. A dobro, sad. Dobro. A što misliš o korisnim razgovorima ako tebe kao istaknutog grobara i pripadnika policije? Može tu se nađe neko zajedničko rješenje? Ako se uvede taj zakon, onda neće biti potrebno da se priča. Razumiješ? Ne, pazi, stvarno suština svega, ja samo cenim, okej, baš mi znamo što je došlo, ali dobro. ne shvataju srž svega. Ko ne shvata, pripadnici policije ne shvataju? Pa dobro, nisu još mlade, nisu još, ni to završile, znači, bre, znači, meni na rođenju da se nije tuko, znači, nema niko pravo te bije, tako? Znači ti ako si napravio glupost, obio si trafiku, dajem ti banalan primjer, ti ćeš zbog toga da robijaš, a nema niko pravo te bije zbog toga, je li tako? Da li oni imaju pravo pobogu da sprečavaju nerede koji su povede? Slažem se, pa nisam na to rekao da nemaju pravo, naravno da imaju pravo. Ovo smo apsolvirali, imaju pravo da sprečavaju nerede? Zavisi ko pravi, imaju pravo da sprečavaju nerede, ali zavisi ko pravi nerede. Ako prave 3 čoveka nerede, neka privedu 3 čoveka, a ne da napadnu 30 ljudi ili 50 ili 100 i da izazovu 3 puta veći haos nego što prave ta trojica. Znači ti stojiš za toga da pripadnici policije izazovu 100 puta veći haos na stadionu od vas? Naravno. Ne mogu da verujem. Naravno. Pogledajte snimak Zvezda Kijevo. Pogledat ćete to, pogledajte snimak Zvezda Torpedo Kutaisi, vi vidjet ćete to, pogledajte snimak kad je naš čovjek Aca Radović poginuo, mi smo znali da je čovjek mrtav, 2 čovjeka su ga snela do atletske staze, bukvalno su svi dobili batine okolo. Bukvalno su svi dobili batine. Čovjek koji ga je stavio na bolnički krevet je bio vezan i pretučen direktno na stadion. Zorana? Zove me. Zorana. Zove me. Istaknuta grobarka. Da, moja prijateljica. E tako, sad ćemo čujemo što Zorana ima da poruči.